Dobro jutro u kuću. Zašto domaćica rove? Koji mi te diraja? Tatko li da ga tepam? Pa ne vidiš šta raboti mori? Oho, bre, što si osjetlio? Ti tako nesi rovala špira kad umre, a od kromiće roveš. Pa ne di govna, aj bege. Otkud ja si došla, aj vrni se tamo, vikne mi se pojavljuju na oči. I neću to da jedem, to je plačenje s oču, pržene kriške, kizelo mleko i sirenje. Evo sad će ti ja na tebe pržim kriške. Ima da jedeš to sa spremom. Sataraš manđu, znaš i što ubava manđa će bude. Eć! Baš mori. Da Bog da stvarno da roveš. Da umrem i da stvarno roveš, tako je za mene. Glumice jedna. Spršlo! Ću da jedem, daj.